Ben du... Nema struji. Jasenko Houra. Jasenko? Houra. Da ne, znači... Ne znam to je. A mogu Boga da kažeš nećeš. Mogu ja, ja sam dobila najveću sudbinu od toga. Ovdje treba otvoriti četvora oči. Jel' tako? Da. Evo moje slag, kao kapiram jako dobro, što volim to kod sebe. A najčasti Iber juče je slagalju bila, ja to neću reći, ali reći ću, kad za to dođe vrijeme. Adane, pomeri se s tom kusudačom, njegova je bar zelena. Čekam trenutak. Znam polako. Moja džosla. E. Zato što neki ljudi smete, neki ne. Što? A onda kažu Aleksandra ovo, Aleksandra ono. Pa ja, zato sam ja provalila da se distanca napravila. Mm. Zato ja pitam tebe konkretno, ali dobro, ja vezam, mislim, može i direktno i indirektno. Ja videla sam onih prvih dana. Ovo je Miksi. Miljana Kulić! Ja zbolit ću sobrasno. Ja već bolestna. Zato što si danas bila gola u spavačici. Bučno da. Znaš? Raki, kurac, marinci, jebo te marinac. Znaš šta je naša bosna za marince? Šta je? Marinci. I nemoj da mi ne dođe još na Zlatibor kad izađeš. Oću. Ja, pa da. Ja znam da, braća dolaze, a nemoj ti da ne dolaziš s njima. Pa da. Ako bude sve u redu, da će. Naravno da će biti, čuj. Što neće biti? Tamo na leto. Da. Legitimno. Idemo u provod, obećam. Da! Da. Si rekao da nisi izlazila. Nisam izlazila iz tog, brate. To, idemo svi. Da. Nego šta? Kad sve ovo prođe. O! Bukvalno. Dobiješ prvu nagradu 300 evra, a ti dao 5000 evra u Keniju, ne piješ vodu, ne... Evo da ti pokrije, druže, co što? I neki sudje ti izdrke, jebe! Ko si ti da život kvariš mi savršeno, rati mir meni lome se tuđa ženo, spavaš s njim a mene dozivaš nesmotreno, reci mi ali iskreno, reci ko si ti. Ćao ljubičice. Koju god boju staviš da, ženi stoji, znači da, ja te, sve stoji, majke. To sam ja jutro baš pričala. Ne videla je. Pink, tirki, zeleno. Viš, na primjer, Adam Lobunski, on čovek... E, čovek će nama malo da peva sad. Čovek Aquaman, da, jesu. Hoće pevat će nam nešto. Pa za Aleksandra za tebe ne... Pa dobro, eto, vidiš, ja sedim pored Aleksandre, pa morate i meni onda. Ej, Adame, kako tako? Moraš da budeš fin prema ženama. Ma fin je on. Kakin. Mi se gotivimo. Pogotovo kad peva u diskoteci. Ja sam jedina, zla podržavam. Hoćeš da mi otkriviš jednu pesmu? Njegovu karijeru. Pjesmu ili pesmu? Pjesmu. Pjesmu. Koju ćemo pjesmu? Daj nego onako. Koju ćemo? Otpevaj mi, sad ću da ti kažem. Ajde da pogodim ja. Ajde. Koju ti pesmu voleo da čuješ? A nemoj mi samo neke tugo moja... Da, nismo tužni. Ajde, Aleksandar, zagrijevaj se. Ajmo...
Donesite mi pramenje, neko se uposne. Što? Sutra za rožnar se zagrijemo. I ko bi imao čovjek ima energije, znači ne verujem. A taj je tužna. Mjesec! Taj je tužna, daj ne verujem. Znaš šta ti, ja ti kažem nešto tebi. Šta? Prva za drugovizije. Aha. Ja znaš da nisam folirant i manipulator i dodvuduro. Ja idem s Aleksandrom. Znači, glas ti je bio fenomenalan, čist i pevala si intonaciji tačno. Da li ti si to čula ili slučajno, ne znam, ali ta, ja, znaš, sedim u backstage-u i ti pevaš. Ja ne znam ko je bio do mene, kažem, je li ovo realno, šta? Pa Miljane! Dođi da kažeš, Miljane, dođi brzo, je, molim te, hitno je, bitno je, dođi vamo. Priča. Aleksandar, ostavi, nemoj. Miljane! Slušaj! Pa slušaj što kaže čovjek. Njega da slušam. Da, kaži da čuje. Znao, čuje on dobro. Ajde, reci. Neće sjedimo da kaže. Backstage i nastupate vi. I Aleksandar ulazi intonaciju tačno, slučajno ili nenamjerno ili namjerno, ne znam, brad, ja komentarišem. A sljedeća pevačica. Sve ću šamara, sve ću baš svoje. Da ću vamo. Aleksandra. Ojo, Aleksandra, ne znam. Miljane! Dozi napo, Aleksandra, mu pogleda intonaciju. Tercu jedno. Ajde, otpjelaj nešto, da čuješ kako pio. Ne, jedini je bio Boga mi je Miljan. Nije dobar smo. Miljan je bio u intonaciji. Pravo se. Bio je dobar u intonaciji Miljan, mjesec. On je bio bebek. Naravno. Pravi bebek. Ja ti kažem, 100%. Znači, pogodila, ušla je slučajno u intonaciji. Ajde, da. Da. I ja sam komentarista. Zato što mi je rekao žiri isto da sam, da je to lepo zvučilo i da sam, yes. Šta su I nešto nazivne? Ne znam. Sad čist. Sam bolesna, ali neće lepo pevam. Prodoran. Znači ja sam se začudio stvarno čovječ, ono bilo kada zvuči. A šta ste pevali? Mesec, a? Vino, jabuke i vino. Jabuke i vino to čekaju i rašpepečni tos. U nani, mjesec je žut. Miljane, ovu za drugoviziju verujem da ćeš pobediti. A ček, šta sam, ali nismo više zajedno na drugoviziju. Vidite moja ticu, mi nema veze. Ne. Tako malo se rate sekire po studiju. Ne. Jel nećeš tamo za drugoviziju? Ne. Idem sa Mićom. Sad si, da, idemo ja ti i Mićo. S kim ideš? Sa Mićom. Da mi se obraćaš. Stvarno ćeš s Mićom na zadnjih. I ja kao slađa četvrta. Po da, sve kad sam te ja napravio pobednikom, sad ćeš živio u stare slave. Sad je lako, druže. Sad će lako. Kad se ljudi skri... Sve su ovdje za svime svobu, dođi vam, ja sam učiteljica. Ja ću da im igram u pozadini. Može. Čisto da znaju ljudi. Kako će to da bude? Kako će to za drugovizija da bude? Odakle si sene, sele, devojano mlada. Iz Srbije, brale, iz Kruševca grada. Odakle si sele? Da. Majke mi. Ube, da. Baš mu malo prepričao. Hm? Ja idem s Mićom. S Mićom? Da. S Mićom mi se obrati. Dok ne Jao! Sada to matera pa copćina nju i vuče kao tamo sene. Gdje mu se uzimaju kutije retardu po stare, da? Ne, nismo se mi ništa dogovarali. Čekaj, ne razumem što takva reakcija za zavrani. Duža, ako su mi pobjedu, što bi se rasturali? Što? Čekaj, ti sam za svola kuće posađao zbog te zadovize. Zdaj, bavali mi za tis. Što misliš da Milica i Aleksandra budu zajedno? Šta? Milica i Aleksandra budu zajedno na drugoviziji, iskreno. To je nemoguće. Da bi to normalno. Dobiti, ne smićamo. Okej, vas dvoje okej. Okay. Nas dvoje Miljane, možemo. Miljane. Nas dvoje smo zakopali ratne sekire. Miljane, dođi jedino ako ćete ti i Mića zajedno da rastupate. Ne bi rastupio. Miljane, dođi sekund. Ajde sad realno pitam te. Šta je realno? Pa ajde pitaj realno šta pričaš. Okej, okay, vas dvoje. Jel ti u redu da i Milica bude sa vama? Niš profesionalac. Bilo dugme, niko ni sa kim nije pričao pa pokorili Jugoslaviju u Evropu. Niko ni sa kim pričao. To sad priča onako lupa. Ne, možda bude na izvlačenje, možda mi zapadne Jeca Golubović. Ne, nego on je dobar. Znam ja što sad on. Ja bih pivo sviđu. Ali ja ne potrebno da menjamo kad su mi vrte do jaja. Dobre, tek kako da ne. Tek kako da ne. Ma mene boli koja sam. Samo što sam ja klepljena... Ja mogu da uzmem pošteno. Da odbije zadatak. Što ćeš odbiti zadatak? Ne, od kao meni, znaš. Ali je meni bilo to glupo. Mi smo potpuno slučajno i spontano ušli da, u moj čipi. Gdje se cijela kuća digla. Jeste. Ali sad ovo... Ne može. Dobro, to je ovo loš, tako to on.
Druže. A dobro, on 70 godina dominira narođena Midorite. Znaš, ja samo među njima. On ima 50 godina kad su oni rodili. Ma daj, bro, nisam se dogovarala ništa sa čovekom. O jedna čini ti to imaš. Pa ja sam već nastupala sa njim. A to će i biti. Jesam, kako nisam. Ja te čuvam, Sjela, vidite me ovome, ja te čuvam. Ko ja te čuva, druže? Ti ovca te neko čuva. Odakle si sela, devo Jana mlada? Iz Srbije, brale. Iz Kruševca grada. Jelek. Moguće da neće ništa mogu. Naravno da ne, pa jesi ti normalno. Ovo je rasturila grupu. Ja se pitam, jel on? Ovo je kada u Ivana Marinković, tako je god zatržan. Razjebala tap 011. A da, jebolj se. Da, bili smo ko tap 011. Da, mola će onda sa Ivanom da nastupa, je zaboravila. Da, da. To su dva mentora, znaš. Ja nemam mentora. Da, da, nemaš mentora, ali radiš šta ti kažu. Ne radim kome šta kaže. Maš tutore. Ne, ne. Ja mogu se reći. Nemam tutora. Ja mogu se reći. Ne, zaboravila, s Ivanom ćeš ti. Ja sam u šoku. Aha. Onakvu grupu. Ona. Dobro, okej, s to, ali... To je moje mišljenje sad, ako... Ja kad bi nastupao sam, ja bi najbolji bio. Da. Još tržno nastupao sam. Što bi nastupao sa materima? Ja te nastupaj ti vi s Mićama, Ivanima. Lako mi je sad, kad sam vas ja